I ćao svima ljudi, dobrodošli u novi test motora na mom kanalu. Danas radimo test moje Honda CBR 125. Izvinite ako mi je malo čudan glas, bolestan sam, ali ipak sam eto izašao da snimim ovaj klip. Što se tiče ove Honde, Honda CBR 125 je prvi put izašla u prodaju 2004. godine sa motorom prve generacije. Konkretno ovaj model je druga generacija i predstavljen je 2011. Konkretno ovaj motor na testu je 2012. godišnje. Motor je prelep, uživo je mnogo lepši, crna boja mu stoji perfektno. Viđao sam razne, viđao sam i belu i neku šarenu i plavu i Repsol varijantu sam viđao. Sve su lepe, meni je iskreno crna najlepša jer realno crna boja stoji svakom motoru. Motor je perfekcija, evo ovako ću da vam snimim iz svih uglova da vidite kako motor izgleda. Meni je motor prelep, motor je stvarno lep i uživo, znači niko, verujte mi da neko ko se ne doznaje baš toliko u motore, niko neće reći da je to motor od 125 kubika. Imao sam prilike, znači mnogo puta su me ljudi pitali kao da je to šesta, kao, mislim, izgleda bruka kako izgleda motor. Snimam sa širokougaonom kamerom pa će možda malo izgledati čudno, ali ne bi trebalo, par slika ću izbaciti da vidite kako sve to izgleda. Što se tiče table, tabla je pregledna, jako je lepa, meni se sviđa. Noću jako lepo svetli, videli ste i u prethodnim nekim klipovima. Ova Honda CBR je sportski četvorotakni motor, zapremine 125 kubika. Po čemu se ovaj motor najviše razlikuje od svog prethodnika jeste najviše u izgledu. Prva generacija je previše bila uska, bukvalno kao bicikl, što mi se ni malo ne sviđa, dok ovaj motor je već veoma širi, kao i veći sportski motori, kao i njegov stariji brat CBR 250. Što se tiče karakteristika ovog motora, on je veoma snažan motor, pouzdan, ekonomičan i vodeno hlađen agregat. Mnogo je povozan, lagan je za vožnju jako, znači pogodan je za početnike, ali snage mu ni malo ne manjka, znači razvija oko 15 konjskih snaga, zapremina rezervoara mu je 13 litara, potrošnja mu je oko 3,5 litra, zavisi od same vožnje, ali tačno zaboravim kad sam posljednji put sipao gorivo, znači po meni ovo je jedna od najboljih 125-ica uz Yamahu R125, s tim da je po meni ovaj motor kvalitetniji i meni lično lepši. Znači pričamo o meni i mojim ukusima, a o ukusima naravno ne treba raspravljati i zato nemoj da mi neko u komentarima napiše nemaš pojma, Yamaha je lepša, bolja, mislim boli me uvo, ok, bolje za tebe i to je to.
Rado bih svima preporučio kupovinu ovog motora, kako početnicima, tako i naprednijim vozačima koji žele da voze 125 kubika. Motor zaista pruža vrhunsko uživanje u vožnji, udobniji je dosta od Yamaha R125, prirodniji je položaj sedenja, isto tako i za suvozača, znači udobno je, ne sedi previše visoko kao kod Yamahe, znači motor je perfektan. Sam izgled motora mi je brutalan, crna boja mu stoji perfektno. Šta mi se manje sviđa kod motora jeste pre svega ovaj fabrički auspuh, koji realno i nije nešto lep. Razmišljao sam nekoliko puta da ga promenim, da isečem top, da stavim neki drugi, ali jednostavno kad bolje razmislim ne želim, jer kad dođe vreme za tehnički šta bi onda radio, znači jednostavno ne mogu da vratim fabrički jer sam ga isekao. Tako da ne diram ništa, zadovoljan sam zvukom, s tim da bi to moglo dosta bolje, ali ok. Ne želim ni da mi kad vozim 100 na sat, negdje 110 da mi bruji. Šta dalje? Žmigavci ili ti migavci mi se manje sviđaju jer su malo podeblji i veliki, ali bolje i tako razmišljam, nego bolje da se dobro vidi kad skrećem negde nego da stavljam neke kineske male, nešto tu da izigram, koji se ni ne vide ni ono. Što se tiče retrovizora, pregledni su, vidim sve što mi treba, i to je to. Motor je generalno ludilo, meni je top, meni se svideo, da mi se nije toliko svideo ne bi ga uzeo, i nije sad tu da nešto pričam u prazno, da hvalim samo zato što je moj, ne. Motor je perfektan. Kao što sam rekao, po meni najbolja 125-ica do tih nekih godina. Znači za ove novije ne znam, neću da pričam ništa. Ali sve je stvar ukusa, ljudi, možda se nekom ne sviđa, ja uživam u njemu. Hvala Bogu, do sad me nije izneverio nikad, a dosta sam kilometar sa njim prešao i prezadovoljan sam, prezadovoljan. To bi bilo to, ljudi. Hvala vam što ste pogledali ovaj klip. Ako vam se svide, ostavite like i subscribe. Nadam se da nisam ništa zaboravio. Ukoliko sam nešto izostavio, vi slobodno napišite u komentaru. Pitajte slobodno sve što vas zanima, ja ću odgovoriti svakom. I to je to, ljudi. Mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Ćao, ljudi.